Da vidimo živo, živoli. Jel pije neko nešto? Familija moja. Ču jetra, ode, meni jetra otišla, familijo, gazda se rodio. A jedna nova pesma. Gde si moja živa rano, sve što imam da prodamo, ja zbog tebe prodo bi sve. Džaba meni moje carstvo, svi dukat i bogatstvo, kad mi nema moje kraljice. E tako, familija. A nova balada, a nova balada, familija. Pa kaže, kao čaša koju grli svako veče, ko te polomi na tebe se poseče, ko iz tebe pije više, nije svoj. Žali Bože te lepote, ne se da se derem hotel, najlepše se greše rode, dok se kureš već si me izdala. Žali Bože takvog tela, nikad nisi bila cela, duše nikad ti nisi imala, familija moja. Amerika, Amerika, dolazimo u septembar, idem sad za Australiju, februar, blizu. O, borazeri boj. Gašljo, pozdrav bratski. Nesam da pustim glas, familio, razumite me. Pijem, pljujem se čevene, sa kim da se pobije. Šta uradi i što me ostavi? Molim Boga i večeras, batire da bobije. Možda ću se opametiti. Boli duša, boli sve. Wow, čemu pesma sa Tamarom, pa Batoni, ti, svi, familija moja, s kim sam snimio, zato sam ja dobra duša, najbolja na svetu, svima želim da izađem susret, je brat pravi. Amerika, septembar, to će biti ludnica. Milče, brat, požad. Jedem buroniju familiju, sve može, sve. Ja samo dobro svima mislim, ima loših dobe komentara, ja sam brat, nerađeni, ja sam neskrinja duša više, vidite, popio, jer kad se upolim u lajvu, ali ovako, jutro, ali voli vas Đanko ko brat, ala srca. Još kad mi izađe ova gospođa moja žena, ima da napravim Versace frizura večas. Pa leto totalno, pa čuju, leto totalno, pa popio sam, čuju. Komentari, ja sam leto pop... Samo sve frizuru. Gospođo, a moja žena ovo je se zika. Ne da je Bože sa nekom šolerkom, znači bilo bi kao se. Gde si moja živa rano, sve što imam da prodamo, ja zbog tebe prodao bih sve. Džaba meni moje carstvo, svi dukad i bogatstvo, kad mi nema moje slađane. Boli duša, boli sve. Ja. Večera ću moje žene naprati Versace frizuru.
Ljubljanci! A če od derije, brate, ba je čeba. Dejan dim ženo. I vidite kak je brat pravi sa ženu. Live. A svi, brate, sa šaljkama nešto, ja najveći gospodin posle rata. Iz 1986. Dječi moje, deco, ako gledate ovaj snimak, nemojte nikako. A vino, vino, koje vino? Boranija, brate, ubio me ovaj, da ne kažem. Spavamo, ljubavi. Žena kaže da spava. Ba, sjeća se upale, vrate, samo da priču, ali ne mogu ovaj. Žena ima smoki, zadi smoki, dede ženo. Kao čaša koju grlim svako večer, ko te polomi na tebe se poseče, koji sebe pije više nije svoj. Žali Bože te lepote, najlepše se greše rode. Nesene se dene ljubavi, familio moja. U hotelu sam, kako mi je pusti sa glas, jebem ti Tito, majku. Ja mogu da pustim moju ženu preko puta, neću, šalim se. Volim vas, Đanko, da ste mi živi i zdravi milijardu godina. Laku noć. Pavle, pozdravi Šaka Polomentu i ekipu tamo, tvoju bandu. Pa ne sam familio da pevam, i kako se zgoda, a? Wow! Ljubi džan. Svetu, oči moje! Pozdravljamo u brata Muarema. Je dosta! Evo i žena tu pored mene. Pa kaže, specijalno za moju braću, ako. Nema me, ja tako dugo nisam živ, srce i duša vino mi, i uvek suze krenu mi, nema me. Znam ja dobro da sam kriv, i evo molim zadnji put, samo još minut ostani, samo oči da ti gledam. Moram da tu je vratio zbog hotela. I da priznam sebe, ne odlazi, jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj samo. Ne govori da je... Ženo, donesi mi vino, namijem ti ga mamici u pičku.
Evo, samo... Familijo, nema da mi zabirite, malo sam popio.